Kako da očistite parazite iz svog tela na potpuno prirodan način? Da li znate da preko 70% ljudi na planeti ima parazita u svom telu, a da to uopšte i ne zna? Paraziti vam kradu energiju, utiču na raspoloženje, prave haos u crevima, uzrokuju raznorazne probleme, između ostalog probleme sa spavanjem, sa koncentracijom, sa imunitetom, ali ono šta je najgore, hrane se bukvalno vama. Danas ću vam pokazati kako da ih izbacite potpuno prirodno, bez nekakve hemije i skupih možda lekova. Zato ostanite do kraja, čućete dosta interesantnih i korisnih stvari. Za početak, šta su paraziti i zašto su tako opasni? Paraziti su mikroorganizmi koji žive u našem telu i hrane se našim hranljivim materijama. Većina ljudi misli da su paraziti samo nešto što dobijemo tamo negde daleko kad idemo na neka putovanja, ali istina je da neki od njih već žive u našem telu svakodnevno i hrane se našom energijom, iscrpljuju naš imunitet i utiču na naše emocije. I sad je pitanje momenta kada će možda da njihova količina, broj, samo odjedanput eksplodira ili se poklope neke druge kockice i onda zavladaju. Zato, ako osjećate stalni umor, promene raspoloženja, nadutost, svrab kože, nesanicu, vreme je da ih izbacite. Paraziti najčešće ulaze u naš organizam kroz kontaminiranu vodu, onda hranu, meso ukoliko nije dovoljno termički obrađeno, kućni ljubimci isto mogu biti izvor, a može se desiti da čak i putem insekata dođu do nas. Ako mislite da ste samo tek ovako umorni, znajte da paraziti igraju veliku ulogu u tome. Zato nije slučajno što se simptomi, da kažem, uticaja parazita često poklapaju sa i liče na anksioznost, depresiju i onaj sindrom hroničnog umora. Vrlo je bitno da znate da ako imate nešto od već i nabrojenog, ali evo ponovit ću, znači umor bez razloga, nadutost, gasove, probleme sa probavom, izuzetnu želju za slatkim, onda svrab kože, naročito noću i onu vrstu nekog osipa, česte promene raspoloženja, nervozu, loš san, nemir, anemiju, izuzetan i odjednom veliki pad koncentracije. Zatim nešto slično anksioznosti i onako, da kažemo, negativnim mislima, znajte da paraziti tu igraju veliku ulogu. Oni se naročito oduševljavaju kada ste pod stresom i kada konzumirate mnogo ugljenih hidrata, naročito šećera. Zato, ako se prepoznate u nekim od ovih znakova koje sam vam sad ovde nabrojao, reagujte na vreme. Koji su najbolji, da tako kažem, prirodni ubice parazita? Pod broj 1 je definitivno pelin. On je apsolutni vladar, da kažem, tih antiparazitskih biljaka. On se koristi još od davnina i on sadrži te supstance koje bukvalno uništavaju sve te loše, ajde da kažemo, i crve, njihova jaja, parazite, on ih parališe i izbacuje. Kako možete da koristite? Imate sad i po apotekama i po zdravim hranama da kupite, ali u principu za čaj jedna kašičica, 200 ml vrele vode, nekih 10 minuta i pije se to nekih 3 nedelje otprilike i nakon toga pauze. Imate onda takođe jednu jaku biljku koja uništava parazite i njihova jaja. Čisti zatim jetru i creva i najefikasniji je u obliku tinkture, a to je crni orah. Možete ga naći u kapsulama, potražite, informišite se. Takođe, karanfilić ubija i uklanja totalno sva jajašca i sprečava da se paraziti ponovo razmnože. Najbolje deluje kada se uzima u kombinaciji sa pomenutim pelinom i crnim orahom. Nakon toga, ulje divljeg origana, jedan od najjačih prirodnih antibiotika. Uništava bakterije, gljivice, parazite u crevima, apsolutno čisti sve. Uglavnom, isto u obliku ulja, tamo se koristi, da kažem, po recepturi, bilo da je to možda 2-3 puta dnevno, po 1-2 kapi, zavisno od proizvođača. Zatim, beli luk i đumbir. To je
da kažem, takva dobra kombinacija i taj duo koji zajedno i možete da uzimate, koji izuzetno jača imunitet i čisti krv od toksina. A svi ovi paraziti puštaju toksine što duže žive, naročito ponekad kada su blizu izumiranja, zato je potrebno ozbiljno shvatiti ovo čišćenje od parazita. Jer alicin, koji je, da kažem, i najjači sastojak iz belog luka, on bukvalno gasi parazite iznutra i deluje kao izuzetan antibiotik belog luka. E sad, imamo sveti bosiljak, on balansira hormone i smiruje nervni sistem, ali deluje i ima izuzetno jako antimikrobno dejstvo. Onda imamo žalfiju, koja je isto jako interesantna, poboljšava cirkulaciju i ona isto izbacuje toksine, i kajensku papriku, koja zajedno u kombinaciji sa njom takođe uništava parazite i čisti sve te toksine koji oni ostavljaju iza sebe. Šta vi možete da uradite u smislu nekog plana? Sad, jako je važno da shvatite da sve ovo što čujete je potrebno da prilagodite vama. Znači, potrebno je da se konsultujete sa vašim lekarom, farmaceutom koji poznaje vas, kompletno vaše zdravstveno stanje, šta imate od terapije, šta su moguće interakcije, šta znači bi vi smeli, ne bi smeli. Ja sam ovde da vam dam opcije, na vama je da istražite, da se zainteresujete i da onda krenete to da, praktikujete ako vaše zdravstveno stanje to dozvoljava. Znači, možete da kombinujete pelin i crni orah i karanfilić, otprilike mesec dana. Kada krenete u bilo kakvu od ovih kombinacija, važno je da pojačate unos vode i čajeva koji podržavaju jetru i limfu, zato što će jetra imati posla preko glave. Mnogo dobra stvar danas je to što imamo puno vrste probiotika i naročito, konkretno je to i za te neke simptome poput ovih, gde možete da jako pomognete svom organizmu da obnovi crevnu floru. I, pored svega ovoga, ja uvek pričam, potrebno je da se radi i na vašem mentalnom i duhovnom stanju, jer to je takođe detoks terapija. Džabe ćemo mi da se nakljukamo svim i svačim i da pijemo sve i svašta, ako se ponašamo prvo prema sebi, a onda i prema drugima loše. Imate sad i jedan interesantan recept, a to je da možete da sami napravite jedan, da kažem, vrstu čaja, pola litra vode, nekoliko grančica divljeg origana, ako to ne možete da nađete, možete da koristite gore pomenuto origano ulje, ali ne u ovom čaju, nego posebno, ali ovaj čaj znači uzimate nekoliko grančica divljeg origana, pol litar vode, uzmete vrlo malo onako prstohvat mlevenog karanfilića, komad đumbira, jedan štapić cimeta i narendanu koru pomoranđe. To lepo kuvate nekih 5 minuta i procedite. Na kraju, kada se to prohladi, malo, onda dodate sok jedne pomoranđe. Pijete 2 šolje dnevno, ujutru i uveče. Ovaj čaj obiluje dobrim i zdravim materijama, čisti creva, jača imunitet, s druge strane vraća tu vitalnost organizma i podiže onu prirodnu vibraciju koja je neophodna, za samo isceljenje. Znači, ovo je ključ, a takođe, jako je važno da, što se tiče ishrane, budete uporni, kao što sam rekao na početku. Znači, šećer izbacujete, stres izbacujete. Mnogo je bitno da se takođe gluten, mlečni proizvodi, industrijska hrana, sve ono procesuirano skroz eliminiše dok ste na ovom detoksu. A ubacite probiotike, vlakna, limun, masline, omega-3, puno vode. I kada radite paralelno sa time na vašem emocionalnom detoksu, mentalnom detoksu, tada vi onda dajete kompletno signal telu da pusti sve te toksine i da ispoljite i emocije, i misle, i sve što treba. Jer kad otpustite jedno, to automatski malo pokreće ovo drugo. Ako vi otpustite i to drugo, pa onda pokreće ovo treće i onda je to fantazija. I onda kada dodate sve to pomalo, to je onda sjajno. Takođe, uvek volim da preporučim, naravno ponovo zavisi od vašeg medicinskog stanja, šta pijete možda i kakav vam je želudac, tako dalje. Ali, kašičice jabukovog sirćeta ujutru u mlakoj vodi je isto jako dobar način da radite detoks, a sa druge strane da pomognete svom digestivnom sistemu da on bolje radi. Tako da,
I još jedna stvar koja je jako važna, pre nego što počnete sa ovime, možete da se konsultujete sa vašim lekarom ili farmaceutom, kao što rekoh, i da malo potpomognete jetri i žučnim kanalima, jer imate suplement, žučnu so, koja baš služi da, onako, pripremi organizam i da ne dođe do tih nekih možda toksičnih reakcija, zato što određeni paraziti, kada se ubijaju, oni, onako da kažem, prave mali bum tu u organizmu, jer se, bune što ih napadamo. Tako da, trebalo bi da se pozabavimo time da te toksine koji automatski blokiraju i naše misli, i emocije, i energiju, uklonimo odmah u startu, postepeno i svesno. Jer znajte da ljudi, čim, probaju nešto od ovoga, ne morate sve, probajte nešto bar, odmah ćete biti sa više energije, imat ćete mirniji um, manje anksioznosti, bolji san, jednostavno veću vibraciju, bit ćete srećni, zadovoljni, ispunjeni i to će se videti u vašem okruženju, jer vaše telo s polja je samo ogledalce ovoga šta je iznutra. Znači, kad pročistite ovo fizičko, jednostavno onda dozvoljavate da to iz svetlosti onako funkcioniše lepo energiji kroz vas i to je onda totalno drugi da kažem, smisao. Napišite u komentarima neka vaša iskustva, neke vaše možda situacije koje ste prošli, šta vi od ovoga, da kažem, hoćete da uradite. Ja volim i da se ljudi vrate posle nekog vremena na video, pa da kažu, uradio sam to. Jer to će značiti drugima koji možda tek kreću i ja vas ohrabrujem da uvek kad imate nešto korisno podelite. Zato što najviše dobijate kada delite, jer onda drugi mogu da se poprave, a čim se drugi poprave, svi smo bolji. A kad smo svi bolji, onda je manja mogućnost da bude nečega lošeg i tako dalje i tako dalje. I tako lečimo društvo. To je poenta. I tako da, kako ja volim da kažem, budite svesni svog uticaja. Bilo da je on pozitivan ili negativan. Birajte uvek, naravno, pozitivan i počnite već danas da se bavite sobom, jer to je suština. Volite prvo sebe, naravno i ljude oko vas, sve prirodu, životinje i sve će krenuti da se rešava onog momenta kada vi odlučite da se pokrenete. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.